izgradnju vodovodne mreže koja je priključena na sistem javnog preduzeća Grocka, što im je konačno omogućilo korišćenje vode za sve potrebe. U opštini Grocka kažu da je u toku i gasifikacija delova naselja. Vodu su dobavljali iz sopstvenih bunara, ali pošto je često bila neispravna za piće, najčešće su kupovali flaširano. Po letu i zimi, i bez obzira na to što im je voda iz vodovoda obećana još pre nekoliko decenija, meštani naselja Vrčin u Grockoj. Kad je bilo teže, zimi ili leti? Uvek zimi bude jako mnogo vode i nije ispravna, a leti bude manje, ali mora da se stave koje kakvih elemenata da bi se popravilo to. A sada? A sada se nadamo da će biti sve u redu. A ja sam imao vodu moju koju sam ja kopao, išao vodu 22-3 metra i ja sam sa tom mojom vodom zadovoljan, ali ovo će da bi ne još preciznije bolje. Kad doću u ovu vodu gradsku, koju ću ja češće koristiti, a za ovu vodu, moju pravu, to mi potrebno za sve ostale potrebe. Hvala. Po 1000 evra u vodovodne instalacije uložilo je 131 domaćinstvo iz ulica Godnjička, Tanaska Rajića, Mileta Cerovca i Vase Čarapića. Opština je obezbedila dobrog izvođača radova, a sada preostaje samo da snabdevanje bude redovno i dobro. Sva naselja koja nemaju vodu sigurno da su u našem planu i programu za rad. To su ogromne investicije i s obzirom da to u zadnjih 20 godina dosta zapostavljeno, čeka nas jedan zaista veliki posao u narednim godinama. Pa sigurno da će nam tu Makiš 2 dosta pomoći kada bude došao, s obzirom da već ovde naš vodovod se zasniva na arterijskim bunarima. Sigurno je da Makiš 2 rešenje koje treba da ide do Umčara i tada bi pokrili faktički celu opštinu beogradskim vodovodom i to je ono pravo rešenje. Ovo nije kraj uvođenja novih potrošača u sistem vodovoda, kaže Dilberović. Zahtevi građana i predlozi za poboljšanje kvaliteta života svakodnevno pristižu onima koji predstavljaju svoje građane, a među većim poslovima koji će narednih meseci biti završeni su i asfaltiranje ulica i bolja rasveta. Na inicijativu